Palić ima potencijal i treba da bude turistička destinacija evropskog kvaliteta. U to istinski verovao naš preminuli predsednik Pokrajinske skupštine Saveza vojvođanskih Mađara Ištvan Pastor, i nije da je samo verovao u to, nego se založio za razvoj Palića. Ovo što smo danas obišli je deo njegovog životnog dela. On je stalno pokretao projekte i stalno je tražio partnere za realizaciju takvih projekata. Njemu je ostalo i uložio je sav trud da se otvara nakon 40-ak godina akvapark na Paliću, koji je već danas privlači na nedeljnom nivou blizu 10.000 posetilaca, turista, što mislim da je jako velika stvar za ovu turističku destinaciju. Smatrao je bitnim da sačuvamo građevno nasleđe, pa je završen i vodotoranj na Paliću, koji nije samo danje, nego je simbol ovog naselja, simbol Subotice. Pre 112 godina Biro Karoj nam je postavio gradsku kuću, spomen, lunar, veliku terasu, ženski stran, kao i vodotoranj, Suboticu, Palić, koji poznajemo danas. Mislim da je bitno da to sačuvamo i sledećim generacijama, i da pokažemo turistima, celom svetu, kako je to moguće. On je se založio da se dalje gradi pešačka staza, da se gradi dodatna infrastruktura, da se uradi koliko toliko moguće vikend naselje. Ja mislim da bi on danas, da je ovde na ovom mestu, bio bi presrećan, kao što je bio kad je dao zadnju konferenciju za medije povodom početka radova na vodotornju, i da bi bio stvarno ponosan. Ja koristim priliku da se zahvalim pre svega Aleksandru Vučiću što mi je bio partner, pa i prethodnom predsedniku pokrajinske vlade gospodinu Omiroviću što je bio partner u svim tim projektima, a takođe i gradonačelniku Bakiću. I posebno mi je drago i zahvaljujem se predsednici vlade Maji Gojković što je danas tu, što potvrđuje dalju saradnju, što potvrđuje da se zalaže za dalji razvoj Palića kao turističke destinacije. Mnogo toga nas čeka, to je pitanje kvaliteta vode jezera, to je pitanje povećanje kapaciteta, turističkih kapaciteta na Paliću. Treba da nastavimo da očuvamo naše građeno nasleđe. Tu je Bagoj Var koji je svojevremeno izgradio Vajš Vermeš, koji je prvi put u istoriji 16 godina pre prvih olimpijskih igara u Atini održao već svoje vrste olimpijske igre ovde na Paliću, i to je nešto što moramo da pokažemo svetu i ljudima. Moramo da gradimo, da razvijemo akvapark i da gradimo dalje infrastrukturu i da privlačimo turiste. Mislim da izgradnja brze pruge, blizina Beograda, blizina granice ide nam u prilog i stvarno možemo da napravimo od Palića evropsku turističku destinaciju, tako mi bismo volili da budu.